Dobrodošli u polje večne mladosti, večnog stvaralaštva i večne radosti. Imamo jednu lepu vest. Dr. Grabovoj nam je poslao mail, cirkularni, znači svi koji se nalazimo na njegovoj mailing listi i licencirani predavači, svi smo primili ovaj mail. I ceo tekst vam sada prenosim u originalu jer on ima nameru da poklanja aparate, medicinske aparate koji su već prošli proveru po švajcarskim klinikama i on je meni o tim aparatima govorio još pre 3 godine. Dakle, sada je sva dokumentacija i ostalo pripremljeno da može aparat da uđe u eksploataciju i u konkretnu primjenu, dakle da se konačno isceljuju svi od kancera koji se smatra neizlečivim. Dakle, pomozimo sada drugima, prenesimo im ovu informaciju jer ova lečenja, odnosno samo isceljivanja uz pomoć ovih pribora će ići online i bit će besplatna, ali danas ćemo govoriti o tome kako da se dobiju ovi pribori besplatno, jer oni uopšte nisu jeftini, koštaju dosta, da znate. Dakle, evo, mail u originalu. Poštovani sledbenici učenja Grigorija Grbavoja, nudimo vam da uzmete učešće u zajedničkim delovanjima u ubrzanom sistemskom uvođenju učenja Grigorija Grbavoja u oblasti obezbeđivanja večnog života svima. Ubrzano sistemsko rešavanje tih zadataka učenja Grigorija Grbavoja se pre svega sastoji iz sledećeg. Ne sme biti nikakvih neizlečivih bolesti uopšte. Moraju postojati sistemi tehnološki osvojeni na nivou logičkom svešću čoveka i uređaji koji leče od bilo koje bolesti. Čovek mora umeti da se podmlađuje ili pak imati mogućnost podmlađivanja na početnoj etapi samorazvoja u večnom životu putem tehnologija uređaja. Čovek mora uvek preživljavati, to jest treba se truditi da se živi bez upadanja u kritična stanja. A u slučaju da se ipak upadne u te situacije, umeti normalno izlaziti iz tih situacija, to jest živeti u svakom slučaju. Planira se, radi ubrzanog rešavanja ovih opisanih zadataka od strane Grigorija Grbavoja d.o.o., preduzimanje sledećeg. Pod 1. Osnovati ogranak Grigorija Grbavoja d.o.o. u smeru naučno-istraživačke medicinske institucije. Moguće je takođe i osnivanje zdravstvenog pododseka. Pod 2. Kupiti neophodnu laboratorijsku opremu, između ostalog mikroskope, kompjutere i drugu opremu koja uključuje niz instrumenata i opremanja neophodnih za realizaciju sprovođenih medicinskih istraživanja, merenja, analiza. Pod 3. Iznajmiti prostorije. Pod 4. Primiti na posao laborante, lekare u specijalizovanim delatnostima, naučne radnike i dobiti licencu za medicinsku delatnost. Od strane individualnog preduzetnika Grigorija Grbavoja Pair Consulting Technologies of Eternal Development vrši se sledeće. Sada su stvoreni uređaji za razvoj koncentracija večnog života PRK1U sa 3 režima koji su podešeni po medicinskim profilima. 3 pribora su namenjena za emitovanje uređaja koji danonoćno rade putem interneta. Pristup tim uređajima će se davati svima bez vremenskih ograničenja. Dakle, svi će moći da pristupe tim uređajima, da upravljaju i da rade na sebi, to da znate. Svi, bukvalno svi. Funkcije uređaja su sledeće. Prvi uređaj ima funkciju da zaustavi starenje, ima funkciju podmlađivanja. Drugi uređaj ima funkciju izlečenja od virusa humane imunodeficijencije i funkciju izlečenja od sindroma stečene imunodeficijencije. Treći uređaj ima funkciju izlečenja od raka.
Korišćenje pristupa uređajima se daje sa obaveštenjem da njihovo korišćenje ne sprečava dobijanje bilo kakve druge medicinske pomoći. Takođe se obaveštava da se korišćenje pristupa uređajima daje bez plaćanja. Obaveštava se o molbi dobijene rezultate u obliku odziva slati na e-mail adresu grigori.grabovoj.do. Dakle, mail adresa je grigori.grabovoj.doo@gmail.com. Radi naučne obrade. Cilj naučne obrade je putem korišćenja video posmatranja uređaja koji rade, stvoriti način izlečenja od bilo kojih oboljenja, uključujući i ona koja se za sada smatraju neizlečivima. Takođe će se rezultati naučne obrade odziva koristiti u daljim modifikacijama uređaja za razvoj koncentracije večnog života PRK1U, kada specijalno podešeni uređaji povezani sa radom spoljašnjih optičkih sistema obezbeđuju izlečenje od bilo kojih oboljenja. To se mora rešavati kao hitno. Takođe, i radi toga da se najintenzivnije koristi računska faza po stvorenim uređajima koja je povezana s tačke gledišta maksimalnog intenziteta za određeni vremenski period. Hitnost je neophodna, jer mi usmeravamo tehnologije spasenja na sve ljude faktički, rešavamo pitanje za svu narednu večnost i već faktički večne civilizacije. Rešenje zadataka u zaštiti od oboljenja, u izlečenju bilo kojih oboljenja, u potpunom ozdravljenju, u podmlađivanju, to jeste sada centralni zadatak u dobijanju sistemskog rezultata, to jest večnog života svih živih. Svim sledbenicima učenja Grigori Grabovoja se nudi da učestvuju u brzom rešavanju ovih navedenih zadataka da zajednički deluju. Nudi se takođe po partnerskim uslovima da se stvaraju tako kako je opisano na Grigori Grabovoj DO radi rešavanja navedenih zadataka ogranci u organizacijama partnera. Prilikom potpisivanja ugovora o partnerstvu, tri uređaje sa opisanim podešavanjima se partnerima ustupaju bez plaćanja. Podaci o formi vašeg učestvovanja u zajedničkoj partnerskoj delatnosti se moraju slati na e-mail adresu grigori.grabovoj.doo@gmail.com. S poštovanjem, administracija Grigori Grabovoj DOO i administracija individualnog preduzetnika Grigori Grabovoj, Per Consulting Technologies of Internal Development. Dakle, ovo je mail koji je u potpunosti prenešen u originalu od doktora Grabovoja. Mi smo vam preneli ovu informaciju u izvornom obliku. Molim vas, pročitajte 5 puta šta ovde piše da biste pravilno sve razumeli. Tekst je pisao doktor Grabovoj lično i to samo može onda tumači lično i njegovi pravnici u firmi. To ne možemo raditi mi i molim vas, nas povodom ovoga nemojte zvati. Jer da biste dobili prave informacije, precizne, tačne, to samo može dati firma doktora Grabovoja. Na nama, koji smo licencirani predavači, jeste da ove informacije prenesemo dalje, da što više uopšte stanovništva spozna da je svaka bolest izlečiva, a sada vidite ovi koji su bolesni od kancera i od drugih boleščina, bolesti informacije i zdravlje informacija, znači sve se da izlečiti, to da znate. Jer mi radimo sa informacionog nivoa, sa nivoa sa kog radi tvorac. Tvorac je dao ove tehnologije da bi se svi iscelili. Dakle, vi pišete direktno administraciji i dalje informacije molimo vas da tražite preko navedenog maila. Znači, pišite na grigori.grabovoj.do@gmail.com i sačekajte od njih kada ćete dobiti konkretne odgovore. Dakle, oni pripremaju jednu platformu koja će raditi online 24 časa. Svi njoj mogu pristupiti
videli ste šta ovde piše. Znači, od bilo koje bolesti, da ste, ne daj Bože, bolesni, vi ili neko vama blizak, znači možete imati pristup toj platformi, upravljati i samo isceliti se. Oni koji hoće da rade sa ovim priborima u smislu da su doktori, iscelitelji, možda vi imate neke divne ideje pa ćete napisati neke programe ili predložiti doktoru Grabovoju, to opet morate da pišete na ovaj mail. Dakle, ovo je prvenstveno namenjeno za medicinare i oni koji žele da se bave, dakle, ovom delatnošću. Vi možete biti ekonomista pa organizovati posao na nivou klinike pa zaposliti lekare. Možete biti pravnik, možete biti šta god hoćete, ali videli ste da lekari tu trebaju biti zaposleni jer se prvenstveno radi o medicinskim ustanovama i praćenju rezultata rada sa tim priborima. Videli ste i laboratorije i sve ostalo, znači da bi se činjenično i naučno utvrdilo isceljenje povodom rada i upravljanja preko ovih aparata. Dakle, još jednom ćemo ponoviti, biće online platforma kod doktora Grabovoja sa tim medicinskim aparatima, dostupna će biti svima od 0 do 24 časa. A ja, poznajući doktora Grabovoja, ne bi on to tako napisao tek tako, nego on će, verujem, i te kako raditi sa svima i te kako će mnogi dobijati isceljenja jako, jako brzo. Jer kao što znate, on leči terminalne faze kancera i side i tako dalje za bukvalno jako kratko vreme. Neki put su to sekunde u pitanju. Međutim, on odavno ne radi individualno. Evo, sad se odlučio da radi sa masom stanovništva. To iskoristite. Ja apelujem na lekare, na medicinsko osoblje da prihvate ovu ponudu i da se zaista uvede trajno isceljenje bez ikakvih recidiva od kancera i drugih boleščina, jer vi kad radite večne tehnologije, tu recidiva nema. Ali upravljanje mora i da se stalna, a ne sad vi upravljate malo, pa onda malo nećete, pa onda malo hoćete, pa onda malo nećete. Znate, ne možete vi sad da odlučite, hoćete malo da dišete vazduha, malo nećete da dišete. Ili hoćete malo da jedete, pa malo nećete da jedete. Malo ćete da jedete, recimo, 20 godina, pa onda malo nećete sledećih 5 godina, a telo niste pripremili uopšte niti svoj nivo svesti da biste mogli da živite bez hrane i tako dalje i tako dalje. Znači, upravljati se mora non stop. Mi sada prelazimo u fazu upravljanja sobom i celim svetom 24/7. Znači, 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji učimo se da upravljamo bukvalno sa svim u sebi, sa svakom svojom ćelijicom, da upravljamo kompletno sobom i svim događajima našeg života i događajima sveta. Dakle, ujedinjujemo se na ovoj platformi večnog života i dajemo svoj najveći doprinos iz stanja dobrote i ljubavi i stvaramo taj svet dobrote, ljubavi, večnog zdravlja, večnog obilja i da trajno nestanu boleščine i starenje. Kaže Grabovoj da je to najveća boleščina, a ja tvrdim da je odlazak sa ovog sveta gora boleščina od starenja. Tako da dajte, molim vas, da izađemo iz svih bolesti. Možemo tako što ćemo učenje širiti dalje. Nema potrebe zaista niko više da boluje, da živi težak, bolan život zato što ga boli nešto hronično godinama ili ne daj Bože da mu lekari predviđaju da su mu ograničene godine života. Ili nešto još gore od toga, kada se ubaci program u glavu čoveka, a onda i u svest, a onda čovek počinje da očekuje taj sudnji dan, odnosno da čeka odlazak sa ovog sveta. No, lekari će sada već pristupiti novoj medicini, medicini neumiranja i, kako kaže Grabovoj, zašto se insistira na smrti? Pa zato što je lakše upravljati smrtnicima, a večnim ljudima se ne može upravljati jer oni upravljaju sobom i celim svetom. To je razlika. Eto, ovo je jedna lepa vest. Ja sam bila jako obradovana kada sam tu vest dobila. I opet kažem, apelujem,
svi koji ste medicinske struke, stvarno uzmite ove aparate kad vam se daju besplatno i krenite da radite sa njima, da pratite rezultate. Ja imam 4 aparata, ova PRK1U za koncentraciju, podmlađivanje, jasnoviđenje i rešavanje bilo kog problema i ti aparati rade savršeno. Znači, kad radim sa grupama, recimo, 300 čoveka, verujte da se oseti ogromna razlika kad se radi sa aparatima i bez aparata. Kada se radi sa aparatima, onda je to ogromna radost, svi osjećaju ogromnu radost, razvijaju se svoje mogućnosti, svako razvija, dolazi do svojih super znanja, do svojih super moći i onda ima mogućnosti da ih primeni u praksi. Prvo se upravlja, dobijaju se planovi, duša daje planove zašto smo došli na ovaj svet i onda se ide u realizaciju. I to je nešto fantastično, to je radost koja vas ne napušta. To, znate, to vam je kao jedan trajan gejzir radosti iz srca, iz duše, koji preplavljuje vaše postojanje i širi se na sve postojeće. A vidite, vi sada ako hoćete da kupite 100 grama sreće ili 200 grama radosti, to nema nigde da se kupi. Znate, kao što ne možete da kupite ni 100 grama mozga nigde. Ja kad vidim takvu masu bezumnih, ja ih pitam, jel imate negde da kupite 100 grama mozga? Oni se smeju. Oni kažu što bi to bilo dobro da ima negde da se kupi. E, nema. Vidite, ne možete nigde ni da kupite ni 100 grama radosti, ne možete ni tonu, ni kilo, ne možete ni 2 grama. Ne možete ništa kupiti od toga. To su jednostavno vrednosti duše, jer radost daje Bog, radost daje duša i to su vrednosti koje vi budite sami u sebi, darujete sebi, svojoj porodici i celom svetu. I kao što niko ne može jesti tuđim ustima, niti raditi sklekove za drugog u teretani, niko drugi ne može prolaziti put ličnog razvoja našeg, svako prolazi sam, ali ono što je predivno u ovom učenju, ovo su istinita znanja, vi dobijate trajnu radost. I to niko i nikada ne može oduzeti. Dakle, zamislite tu veličanstvenost. Imate gejzir radosti u sebi, a kad vi iz stanja radosti stvarate, mislite, delate, onda je to uvek 100%. I ne samo onako kako vi želite, to bude, kako bih ja rekla, 100 puta više nego što smo i zamislili. Tako nas Tvorac daruje kada radimo za spas celoga sveta, a ceo svet je njegovo fizičko telo. U njegovom fizičkom telu koje ima oblik čoveka živimo mi, naša zemlja, planetarni sistem, Mlečni put, sve galaksije, svi univerzumi, svi metauniverzumi, sve vaseljene, sve što postoji, samo postoji na jedno mesto, to je fizičko telo jedinoga Boga. I mi kad radimo za makro spasenje, mi radimo znači za svaku ćeliju u telu Boga, i onda nam svaka ćelija njegova odgovara. Svetlost dajemo, svetlost nam se vraća. Dajemo lepotu, dobrotu, to nam se vraća umnoženo od svih ćelija iz fizičkog tela jedinoga Boga. Zamislite koliko ima živućih na raznim planetama, raznim galaksijama, a sveti duh jedinog Boga deluje istovremeno. Vi kad date impuls, neće taj impuls otići na Andromedu za 5 svetlosnih godina. Istog trena se prenosi, istog trena se vraća impuls nazad. Ako radite po ovim tehnologijama, ja verujem da ćete raditi, jer ne može niko raditi za drugoga, da znate. Znači, mi možemo jedni drugima da pomognemo, da radimo tako u grupama na istom cilju, da pomognemo da se neko brže isceli, ali svako mora da radi sam. Znači, mnogi dođu pa kažu, neće niko da radi u našoj porodici, dajte, pomozite, oni su svi protiv toga. Ja pravo da vam kažem, neću da radim nikad sa takvima, jer uvek radim za makro spasenje, pa su čak i ti uvek tu. A raditi sa nekim ko oponira, ko neće sam da uzme učešće u svom radu, pravo da vam kažem, nemam nameru da podržavam parazitizam. Svako treba da donese odluku da radi na sebi, da daje najveći doprinos razvoju ovog sveta
razvoju svoje ličnosti i tada ćemo svi brzo ići napred. Eto, ja se zalažem za to. Verujem da vi imate slična razmišljanja, da trebamo da stvorimo svet dobrote i ljubavi. A to samo polazi od čoveka, to ne polazi od biljke i životinje, to da znate, polazi od čoveka. Sa čoveka se šire te informacije na sva druga carstva. Jer kad je čovek pao u svesti, palo je životinsko, biljno, mineralno carstvo, sve je popadalo. E sad, kad se čovek diže u svesti, sve se diže sa čovekom. Tako da znate da je uticaj svakog od nas jako veliki i potrudimo se da imamo samo pozitivne misli i samo pozitivna dela. A mislim da je ovo sigurno obuka za vas. Kako da ostvarim svoje ciljeve? Evo imate link gde možete da pogledate o čemu se radi. Ovaj seminar je bio u Beogradu 28. i 29. decembra. Dobit ćete snimak. Znači link za snimak seminara i gledati ga u svom domu. Sad ide podrška 52 dana podrške. 52 dana konkretnih upravljanja, razmene iskustava. Ovi svi koji su sad novi u grupi, oni su bukvalno oduševljeni i zaprepašćeni i kažu da nikada nisu doživeli takvu radost i da nikada nisu doživeli takvo jedinstvo. Jer kada radi grupa na istom cilju, a to je radost, sreća i ostvarenje ciljeva, onda se to zaista dešava. Dakle, vi plaćate seminar od 2 dana 250 eura, pogledajte šta sve ovde spada, ovde je jako puno podrške, sve su jako skupe, da znate, to je mentorski rad, to je maltene rad, nije samo sa grupom, nego i jedan na jedan, kome god treba pomoć ja radim, posebno na Priborima. Dakle, tu ne samo što dobijate materijalnu vrednost, dobijate nematerijalne vrednosti koje su dragocenost na dragocenostima i to se ne može nikakvim parama platiti, verujte. A ove materijalne bonuse, evo njihova vrednost je 27.700 eura. Kad budete prošli jednu obuku kod mene, bilo kog tipa, onda ćete vidjeti šta to znači. Kada vi 52 dana imate mentora u sebe, kada 52 dana radi ogromna grupa, radi se sa ova četiri aparata PRK1 od doktora Grabovoja, koje su, kao što sam vam rekla, za razvoj koncentracije, razvoj jasnoviđenja, razvoj prognoziranja, sticanje idealnog zdravlja i rešavanje bilo kog događaja koji vam treba u vašem životu. Zato se prijavite na +381 607 252 929 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Seminar slušate u svom domu. Dobit ćete snimak da ga gledate 30 dana. Možete još dovesti dva čoveka vaša koje želite, najmilije ili drage osobe, koji ima otvoren um za nove stvari i hoće da radi na sebi, da mu poklonite ovu podršku od 52 dana. To je nešto najvrednije što će u životu dobiti. I još ću vam dati 5 seminara koji se tiču vaših ličnih zadataka i ciljeva. To ćete dobiti u PDF formatu i to ćemo proraditi na ovim podroškama. I to je zaista nema cenu. Vi bilo gde da idete da slušate jedan seminar vam je 390 eura. A pogledajte šta ovde sve dobijate. Dakle, razlika je ogromna. Kako se radi seminari na drugim mestima? Pa vi budete u sali 2 dana i to je sve. Posle vas zovu na konsultacije gde sat vremena košta više od 100 eura i to je samo jedan sat i ništa više. A mnogi posle ta 2 dana seminara ne znaju kud su pošli, gde su došli. Konfuzija im u glavi, ne znaju da li ispravno rade i onda čekaju sledeći seminar i ništa se ne dešava. A ovde, vi posle seminara imate podršku 52 dana, to je minimum 52 sata rada, a nekad bude i dvostruko i trostruko više. Sve zavisi šta treba grupi, šta treba pojedincima, onda se radi na rešavanju toga. Znači imamo konkretnu obuku, jaku praksu sa iskusnim mentorom i to još uz 4 pribora PRK1U. Zato se prijavite odmah na +381 607 252 929. Ja vam se radujem, a raduje se i ova velika grupa svakom novom članu. Prvi večni pribor PRK1U, rekla sam vam već, on je fantastičan, već ste imali da čujete gore sve što sam vam govorila o priborima koje nudi Grabovoj, to su modifikovani ovi pribori za medicinsku upotrebu. Ovaj pribor je namenjen
razvoju koncentracije za večni život, podmlađivanje, da postignete idealno zdravlje, regeneraciju hiruški odstranjenih organa, regeneraciju svih organa, vraćanje vitalne energije, estetsko podmlađivanje, a možete da radite i plastiku. Ne morate da idete sad kod plastičara da vam uradi nos ovakav ili onakav, znači sve to možete da uradite sami sa ovim priborom. Naravno da je potreban veliki rad i trud, ali kad dobijete prve rezultate, vi bukvalno letite i onda idete na sve veće i veće ciljeve i sve brže i brže ih rešavate. Dakle, ovaj večni pribor će vam pomoći da razvijete upravljajuće jasnoviđenje, upravljajuće prognoziranje i bilo koji događaj da rešite. Zato podelite ovaj video svima, da i drugi spoznaju da ovakvi aparati postoje i eventualno možda će neko ih hteti da ga kupi. Kad dođete kod nas u grupu, mi radimo zajedno, tu ne morate ništa da plaćate, ja to dajem džabe, to je besplatno za sve koji su kod mene na obukama, a ako želite da imate aparat, onda pišete administraciji doktora Grbovojana na e-mail, aparat vam je 11.700 eura dijamantski, sa dijamantskim sočivima, sa kristalnim je 9.700 eura na 4 godine. Jer 4 godine se služite sa aparatom, on jeste večan, ali posle 4 godine imate obnovu ugovora i imate dodatna plaćanja. Koliko su plaćanja, to stvarno ne znam, to ću sve sa administracijom treba da završite. Dakle, podelite ovaj video svima iz medicinske struke i isceliteljima i drugima koji imaju konkretne planove. I te konkretne planove, oni koji nisu iz medicinske struke, dostavite administraciji Grbovoja, jer naznačeno je u ovom mailu da ko ima konkretne planove za saradnju da piše mail. Učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, ove video materijale darujte svima, ovo je novi put pozitivizma, samoisceljenja i širimo večnu radost. Nemojmo više da dozvolimo da jedan čovjek ode od kancera sa ove zemaljske kugle. Dajte, molim vas, podelite ove video materijale i kad evo doktor Grabojo uključi ove aparate da rade 24 sata online, znači svakome su dostupni i svako se može isceliti. Znači da sprečimo odlaske sa ovog sveta, da smrt konačno nestane sa zemlje i boleščine i starenje. To ćemo uraditi samo ako širimo ove materijale i dajemo novi uvid svima da izlazimo iz ove matrice ropstva koja je podrazumevala stravičan pad u svesti, bolest, starenje, odlaske, bedu, muku, ratove. Mi sad iskoračujemo u novo polje, polje primarne matrice Boga, večnog života, večne radosti, večne dobrote, večnog stvaralaštva, večnog jedinstva našeg, da pomažemo jedni drugima. I zato vas molim da širite ove video materijale dalje, jer mnogima ćete pomoći. Evo mi sad na obuci imamo oko 20% imamo novih, a to su koliko ja vidim iz razgovora sa njima, to su uglavnom oni koji godinu dana prate ovaj YouTube kanal i koji su, znate, hteli da dobiju sami rezultate, članovi porodice, njihovi prijatelji, onda su se tek sad odlučili da idu na obuku i da onako polete, što bi ja rekla, kvantnim iskorakom da krenu napred i to zaista i čine. Tako da ako mi ne podelimo ove video materijale, kako ćemo onda svi ići napred? Vrlo teško. Ako podelimo ove materijale, svako može sam da upravlja iz ovoga što je ovde dato, i da fantastično svi napredujete. Samo sa ovih 300 klipova što sam dala ovde. Fantastične rezultate ćete imati. Detaljnije o ovom seminaru koji sam vam rekla o ciljevima pogledajte ovde na prvom linku ili na drugom www.večnamladost148.99999.com. Uplatu seminara ako vršite karticama Visa i Master, to vam je na prvom linku. Ostali načini plaćanja su na drugom linku. A za detalje i dodatni poklon gde ćete dobiti moju knjigu i stikere za isceljivanje. Stikeri su laki zato što su oni maleni i njih samo odlepite, to su kao nalepnice i zalepite na bolni deo tela. Ali to ne prodajemo, to samo dajemo kao poklon, to da znate. Znači, pozovite pre uplate na plus 3816072525299 i da to možete da dobijete.
Ja vam želim da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavlju vam je i danas govorila Svetlana Novak iz Beograda. Pogledajte naš sajt www.večnamladost.com. Knjige i seminare kupujete na +38 1 6 0 7 2 5 2 9 2 9. I naravno, prijavite se za ovaj seminar Ciljevi. Dobijate na dar dodatnu vrednost od 27.700 eura i ogromnu radost. Dakle, vi plaćate samo 250 eura. Plaćanje karticama Visa i Master ide preko prvog linka, preko shopa Večna mladost 1 4 8 9 9 9 9.com, a instrukcije za uplatu ostalih načina pogledajte na ovom drugom linku. Želim vam da, eto, dobijete, ako zaista silno želite, vi ćete dobiti te aparate doktora Grabovoja na poklon, ali sa tim aparatima treba da se radi, da pomognete hiljadama i hiljadama čoveka, kako bih ja rekla. Ne volim tu reč ljudi, ali ne znači ništa. Bog je čovek, prema tome nekad je postojala u našem jeziku reč čovek i množina čoveci. Imamo čovečanstvo, tako da koristim tu reč, trudim se da je koristim non stop. I želim vam da stvarno budemo dostojni tog lika božanskog i čovečanskog, da budemo kao Bog. On nam je dao tehnologije da budemo kao On, da stvaramo najveće dobro za sebe i ceo svet i da sve radimo sa platforme ljubavi i dobrote. I onda kada radimo sa te platforme, radost u duši i u postojanju je ogromna. Zašto? Pa zato što vidimo rezultate kod svih. Vidimo rezultate, ljudi rastu, dobijaju najpozitivnije moguće samo zato što su naučili da upravljaju. Preko ovih tehnologija koje nam je dao jedinstven, neponovljiv i najveći naučnik svih vremena, to je doktor Grigorije Grabovoj. Večna mu slava i hvala. Poljubac svima, imajte lepi i uspešan dan. Svetlana Novak iz Beograda.